Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, došao dželjac. Evo, sad smo trenutno u toplom domu, ne toliko toplom domu Milinkovića i proslavljamo Badnje veče, pred novu godinu. Veče pred novu godinu. Sada mora zdravice da tu bude. Ajde. Može. Mir. Ustanite svi. Teo sam kažem, nemoj stajati. Nemoj staj. Tu se jede ćevapi. Teo sam kažem 2, 3, 4, 5, 6, možda i više reći, a možda i ceo tekst. Može. Ovako. Dragi moji drugovi, draga gospodo, draga deco, prijatelji, hvala što ste došli u ovakvom broju. Gosti. 2, 3, 4, 5, 6. Ovdje ima još neki, tu sakrio se. Teo sam da kažem jedno, opet te reći, ne pominjem ponovo. Ovako, da mi živite srećno i beričetno. Nije problem. Nije problem, nije. I ovako, da pozdravim mamu, tatu, ujaka i ujnu. I kumove iz Novog Pazara. I ovako, ne, kumovi su iz Venčana. Naše divno selo Venčane nam je dalo snagu da budemo ovakvi junaci. U ovoj 2013. godini, kad već imamo 18 godina, idemo ka 19. godini. Ja sam teo... Jest, 20. Da. Nastavljamo, mislim, naše životu. Neki su se zaposlili, neki su odali otkaz. Neki su zaposleni, neki će zaposleni, neki još idu u školu, a neki kopaju bunar. Ali to je nebitno. Važno je da smo mi svi ovako zajedno, skupa. I teo sam da kažem 2, 3, 4, 5, 6 reći, možda i ceo tekst. Ovako. I ti zvine, što kažeš, ideja žuti, što kaže se izvinemo. Ti zvineš. Znaš, draga, već je spremio, on je već spremio, sočini, gotovo, još 3-4... Opet gotovo, šalim se, dobro, draga. Mešam ovo, nije loše, nije da... I pozdravljamo sve naše drugove koji nas poštuju. Koji nas ne poštuju, možeš pogledati da mi ga popoštuju, jeste. Znači, sve nek bude srećno i beričetno, da podsvajimo ovu 2012, da izađemo iz 2012 i uđemo u 2013 još kao mnogo bolji ljudi. Tako je. I veći ljudi. Veći ljudi. I tako se s njima da ovo poraste. Nije malo. I ovako pozdravljamo opet sve ostale i želimo da budemo jaki ljudi 2013. Da budemo, imamo puno para, da pobra posavljamo to šta je. Dižemo ovu čašu za naše zdravlje. Aronije! Za ljubav našu. Za ljubav našu. I za Aroniju. I za Aroniju, da. On će da posadi nam Aroniju. Ja pozivam ovim putem sve zemalje iz zemlje. Iz Evrope, Amerike i ostalih kontinenta. Da nam pomognu. Južne, severne. Do 10.000 €. Samo upadamo može. Može i Kinezi, ne pravda. Ali da je pošli neke mašine da to obradim sve što treba. Čisto onako rekreativno. Jeste. Ako hoće da dođe, Njima hoće. se to ništa neće splatiti. Jeste. Ali meni hoće. Hoće njemu. Mi smo Srbi, pazite. Mi smo I ljudi. mi nemamo para. Mi ćemo sve da vidimo, tu se prišli da je... Ako možda neki Amerikanac, Kinez. I Rus. I da je zajebeni. Rusi bi bili bolji, oni su Rusi, jest. malo jebeniji. Samo neki Da, imamo predstavnika naše Rusije, molim vas pozdravite, Stefana Jovanović. Russian A ko je Stefan Jovanović? Izvinite. Мои друзья, вы девочки, вы мои. Я вас люблю! Люблю я вас! Na ruskая языка я так... Вот живо еботе был. Меня полю. Большая. Ovako, ne stavimo samo ove dečake za rovodnju. Ovo je Nenad Begović Prle, poznati burađio Venčanima. Kopa bulare. Nema, ne treba mu 10 metara za 2 minuta. 12 metru voda ne ulazi kod on kopa. 25 i ne može. Ovim putem pozivamo sve koji će kopaju bulare. Da se jave, dajme 50 metara da se nađemo. Zoomirajte to. Kopa kao krtica. Dalje, predstavimo našeg nezaposlenog bildera Bosanca. Koji voli da jede. To šake. Ne,
diže iz bedža najmanje 30. Do 35. Radi svije. Dalje, nastavljamo naše... Preprodaj njemu. Idemo s ove strane. Idemo našeg Bikađiju Dragoslava Milinkovića. Druži farmu Bikova. Biće to ja Bikađi. Dosta ljudi. Kad poraste, biće čovjek i pozdravljamo... Ovo je jučer trčao po polju. Jučer, Ovo je trčao od jučer. Ovo. Pozdravljamo i našeg CNC radnika i velikog naučnika u šmirglanju. Koji ne smije da vozi bez tečaja. Šire, evo. Čovjek, kako on šmirgla? Ovo više ne može popravi niko. Kako plastika. I ovim putem pozivam sve poslodavce. Da mu otvore Aroni. Da mi otvore Aroni da ja... Da ovo može da radi posao. Molimo vas, on je čovjek sa velikim idejama. A mali mogućnostima, Sa bušilicom. zato vas molim, Hoće pošto je on čovjek predstaviti sa velikim idejama, a malim prinosima, da vas uključite u humanitarnu akciju. Pozovite na broj računa, 4523689 i da tu Zažite Ljubinku koja radi na šalteru. Milivoje, postavite u ženu. Imam ja da dam jednu izjavu. Izjavim ti. A niste mene predstavili. Molim sve ljude koje žele da pomognu u financijskom podršci, da se jave. I da pošalju pare, nema što. Ja ti napišu. A vlasi će nema sektora. Da se jave na moj broj mobilnog mora. Koji će biti ostavljen u prilogu. 060 i zvezdice. Mene predstavite ljudi, pa je sam pisao. On je... Učenik. Šta si ti, brate? Mučenik. Učenik tehničke škole Mileta Nikolić. Aranđelovac. Iz Aranđelovca. Dobar. Iako izostaje sa nastave, on ipak... Maneken. On ipak prisustvuje časovima. Iako izostaje sa nastave. Visok 189. 198. 189. Širok 30. Eto Bog, predstavite Bogu. Metar preko panja. I tako to i dalje. I šire. Operiš šmar. Jebe! Ma nisam! Velik sportista! Golman još bolji, a sudija profesionalno. Nada prošlog fudbala! On je prošlo situ i rešeno. Ja su bušili gdje god stigli. Časem u bu. Koliko puta sam samo ja upropastio? Oni su ga burgijali, da, svojim oko, Induč. Od ozda. Ono dođe pa... Jedi Bog. Samo... Ne, ja sam mislim, kao najbolji golman u okolini moje kuće. A inače nema nikoga. Kada igraju 3 šilove, mislim, možda igraju ekipu s 11 igrača. Otvori pije. Aj, ja vas baramo ruke. Običaj. Ne. Običaj. Da se badaju ruke na kraju. Podanje ramena sa kamera. Ali... I stani! Gotovo, sad nemojte više. Sada pozdravimo i završimo da privedemo pri kraju. A niste mene predstavili. No. Ti ćeš sad. Evo, pozdravljamo sve koji nas poznaju i koji nas ne poznaju. I koji će nas upoznati. I da nam pomogu. Tražimo ništa mi imamo. Tražimo 1 milion evra ako ima neko da da. Ne treba milion, ne treba. 990 miliona evra ako... Ne treba miliona, treba 1090 miliona. Nemojte, šalim se ja. Evo, pošaljite vi nama... Žiro račun će biti prikazan. Pošaljite vi nama račun samo da mi napišemo koliko Mi ćemo napišemo. Mi smo skromni, mi ne tražimo mnogo, mi nemamo ništa, da ne tražimo ništa. I dobro je. Evo, ova slika, kad sam ja išao u školu, još idem i dalje. Tako je Nekad, evo, crto je ovaj, Ja. David Vilja, šalim se bre. Đurđević. Crto je Đurđević, poznat umetnik. I u to ime pozdravimo Đurđevića. Giuseppe Miazza. To je stadion Intero. I pozdravljamo u to ime Giorgio sve, Armani, jesno, to je ovaj što pozdravlja gaće po pijacu. U ovo ime pozdravljamo sve drage goste i mile domaćine.
I želimo im sve najlepše. To oni mogu vidjeti. Šta ti bi? Ovo je cijel dan je. Samo znate, vidite koliko je. Staro je bre, 10. doma. Od danas glavom porasla. 3 kila, najmanje. Evo, dolali smo salete. Sirotinja nema. Sirotinja nema, mi nemamo. Poteramo ga. Pa nemoj porani. Tako da jede moj kupus. To da je. Pozdravljamo. To je to. Sad nastavljamo prikazivanje još jedne Osobe koja će da sede tamo pored naših povreb. Evo. I sad ćemo da se smanji da budem ja. Tako, ona će se pojača. To je to sad. To je to. Ovo je... Gospodica, gospođe. Njegova sestra? Šica, to je Dragoslovova sestra, snimite Dragoslova. Dragoslova sestra? Ona nema veze s Bebom i Bosancom. Nikad ne Jeste, veze. nema pojma. Znam gdje ne učinu kola, ko je ona? Nisu! Ja sam iznenađen. Evo. I uvređen. Sad će ako posrmenim... O jede, Bog te jebo. Aj, moram da prepakiramo. Pozdravljamo sve mile i dragi goste i ona nešto će kaže. Ona ima teču našeg brata, Našeg pobratima. Šmekera. komandira, što će nam pomogne. Ako bude zatrebalo. Ako nas zaustane, ne dobro. Ovim putem pozdravljamo teču. Ćao tečo, kako zove teče? Rašo. Rašu! Malo pre bio Radenko. Zovu ga Raša, a zove se Radenko. Ne, Raša, Radenko. To. Raša, zovu ga Radenko. Mnogi nisu pod... Ja sam ju upoznao skori dana. I mi smo. I, ako... Kako više prezime? Petrović Radenko. Ma Ivanić Radenko. Aj moje je Petrović. A nije... A Ivanić? Nije, to je sve završeno. A nije Radenko na isto. A vi sklopite to kad uđete na YouTube. A nisi ti Radenko? I još jednom. Prvo sam ako možda kažeš na engleskom to kako pozivam i za pare i to. Znaš ti? Please. Please, can you Zatvori ustav. help Pričaš. with us? Your money. Money to give us. Ja, please. To you nama. Da kažem, Excuse me, my mount is a full. And I Vi pare nama. Mi vama račun. vi nama davali... help. I nama kurvi račun. Majki. Evo, ovo je bilo prikaz, znači za naše Amerikanci i Engleze, to je bio naš prikaz. Ovo je bio za našu braću Ruse, ovo je sad za Bosance. Recite, pare nam trebaju. Pare. Pa šta drugo sem pare? Pare bolal. Pare. Jeba ga ti. Hoće da... Slušaj, vi ne date pare, mi vamo damo kuju račun. Jest. A ti ćeš da se predstavljaš Hrvatsku, kažeš ti na hrvatskom. Pare nam trebaju. Majku ti jebe. Treba mi pare da radimo mogu manjki ja mogu. Ništa. Jevi, kada krećemo bundare? Ljudi, mnogo, šta smo snimali, oni sad na YouTube. A jebemo Evo, mat. ako možemo, Sonja ovako, s jednom pesmom, ja Luka. Pozdrav se sa 5 minuta. Daj mi buri buri bu, daj mi buri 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 bu, daj mi buri buri bu, daj mi buri buri bu, daj mi buri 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 bu, daj mi buri bu, daj mi buri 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 buri bu, daj mi buri